Vi ste partneru ovoj vlasti potpisali su ugovor tri strane. Vi ste bili na listi koalicije za Pirot i podržali njihovu politiku. Kako ste zadovoljni ovim dogovorom i uopšte podelom, da tako kažem, obaveza nadalje? Gde ste vi u svemu? Kao predsednik opštinskog odbora Socijaldemokratske partije Srbije, ja sam još nakon raspisivanja izbora razgovarao sa gospodinom Vladanom Vasićem, koji je zastupa koaliciju za Pirot, i odmah smo postigli dogovor da idemo zajedno na izbore. Mi smo na našim sastancima sagledali i analizirali dosadašnji rad prethodne vlasti i nismo mogli da se otrgnemo utisku da je grad zaista napredovao, da je došlo do izvesnih osveženja, da Pirot više nije mahala, nego počinje da liči na ozbiljan grad, na evropski grad. A ovo danas se upravo i potvrdilo. Koalicija za Pirot postupili su i drugi koalicijni partneri koji su prešli cenzus, to je Socijalistička partija Srbije i predstavnici SDS-a i LDP-a. Smatram, imajući vidu da su oni već učestvovali u dosadašnjem radu, smatram da će dati sigurno puni doprinos i sadržaj da se u buduće postignu još bolji rezultati od opšteg interesa i koristi za građane Pirota. Mi u saradnji u samoj koaliciji kao partneri podelili smo svoju odgovornost sa koalicijskim partnerima, postigli smo naše dogovore, mi smo s tim zadovoljni i za sada mogu da kažem da nismo pogrešili i da je zaista jedan vrhunac lepe i dobre saradnje. Na republičkom nivou je nešto drugačije. Međutim, Rasim Ljajić je čovek od, da tako kažem, širine. Jeste, mi nismo imali pritisak, moram da kažem. Nama su još u startu dali širok dijapazon da možemo razgovarati sa svim partnerima i nijednog trenutka nisu pokušali. Ja sam se odmah izjasnio na izvršnom odboru Socijaldemokratske partije stranke da želim da idem sa koalicijom za Pirot. Njima je poznati Pirot i gospodin Vasić i nijednog trenutka nisu osporili takvu saradnju. Čak su u nekom smislu i podržali. Ako su rekli da ne možemo drugačije, onda nisu uopšte osporili takvu saradnju. Ja smatram da ćemo preko predstavnika u parlamentu iz naše stranke uspeti da uspostavimo saradnju koja će doprinuti nešto za dobrobit građana Pirota. Da li se to radi u implementaciji zakona, da li u nekoj drugoj saradnji, stručnosti i tako dalje. Želim vam uspeh u timu u kojem ćete igrati. Zahvaljujem. Za Pirot i Piroćanci. Zahvaljujem, nadam se da ću uspeti.